Ali Kia ovde nosi karirano, a više kari nego rano. Molim vas, nemojte me ishitujete kijanatori, znači nije do mene. Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u mene video! Pre početka klipa želeo bih samo da kažem da se vidimo u subotu na trgu Nikole Pašića u 6 sati. Nastupam, znači na bini, na trgu da grmi. Ne treba mi autotune da pevam. Tako pevam, sviram klavir, velike iznenađenja se spremaju. Tako da očekujem da vas vidim u što većem broju tada, jer ja mislim da je besplatno, mislim, nije, nema ulaza jer je tehnički na otvorenom koncert. Koncert koji ja kao pevam, tako da se vidimo od 6 sati, dođite malo ranije da zauzmete mesto pred binu, ali da. A da se vratimo na video! Znači, pogledajte, nosim isti duks kao u prošlih nekoliko klipova, aj sad, ne smrdi, pod jedan, a pod dva nije zato što nemam drugo šta da obučem, ne brinite se za mene, nego zato što sam se preselio u drugi stan. Nisam promislio sve kako treba, ostavio sam sve stvari tamo i sad ovde nemam ništa. Tako da jebi ga, šta da radim ja? Kada mi neko, pa mi je jasla. Tako da, danas ocenjujemo, opet nemam majicu, majka mi pere sada veš, odneo sam majici da mi opere veš. Hvala joj puno, mama, volim te, mua! Tako da, od sledeće epizode ocenjivanja nosim majicu za ocenjivanje, izvinite, stvarno, molim vas. Ali danas radimo jednu ekstra popularnu pesmu, to je Kia feat. Stoja. Ja sam čuo da je Stoja institucija i ona je napisala šta ću kad sam institucija, ili može neki influencer da mi opere prozore, pa mogao bih da nisi isti kurčina! Nastavljam da dižem, ne mogu da stanem. Ali da krenemo sa ocenjivanjem. Znači, pesma je došla već preko milion pregleda. Haos, haos, haos. Tako da, ajde da pogledamo. Ocenio sam prošle dve Kine pesme. Hajde da ocenimo i ovo. Još uvijek nisam aktivirao Windows. Nemojte me smarate, znači, znam da treba samo kliknem jedan link ili da kupim Windows, ali ništa od toga nisam uradio. Nemojte me prozivati u komentarima. Ne mogu, ne iznervirao sam. 4K. Yeah, okay. FM play. Okay, FM play. Šta mi radiš? Dušu mi vadiš? Ma zašto voliš to? Duga kosa, tama ten. Ja sam prava žena, supermen. Sve ja stignem, postignem. Takav mi je, takav valjda je. Užas. Za sad. Možda nosi prsten tvoj. Ja ne mogu ovu ženu da svarim, ja ne mogu da svarim da neko ovo rade, da ovako peva i da je to ozbilj, da to neko sluša. Imam život svoj, ako odem ljubavi. Alo, zato, Kija. Diže mi se zmijaš. Brate, jeste dobra, sve ti jebem. Ima srčka da te udari. Vidi kako je, gledaj, ma ne smeš to, brate, pa ne sme, pogledaj. Majko mila. Ali ovo ja ovo ne mogu da slušam, jer je ovo teško da slušam. Tebi srce kidam, kožu skidam, gazim na kočin. A ove sise, brate. A ti, lutko ti. Mene samo lažeš, oči mažeš, ja se ne bunim. Ko bi, ko bi rekao? Brat, ozbiljna riba. 10 za, ne znam za šta, majke mi, ali 0 za... Ne mogu da dam 0, bra, mogu da dam 0, i hoću da dam 0, jer mi se ne mogu da dam 0, ma mogu da dam 0, jer mi se ne sviđa, što je moj serijal! Kad vi budete pravili serijal, vi recite, ne može 0 ovde! Baš mi je ono, teško mi je da slušam ošte ženu kako peva, iskreno. Nemam ništa protiv nje, nego jednostavno ne mogu to da slušam. Ko bi, ko bi rekao? Šta mi radi? Ko bi, ko bi rekao? Pa smo i pa zajedno. Pa što mi radi? Jedan te u minus, lomim kao virus, ali pa voliš to. Pa što voliš to? Mili, mili, mili moj. Užas. Mili moj. Biće, biće sve po mom. Užas. Kupit ćeš mi kola. Saltebra, koliko je dobra ova. Biće, biće sve po mom.
Jo, brate mili, pa ne mora ni da peva. Samo da je tu, samo da se tu pojavi i to je to, razumeš? Ono, dobit će pozitivne ocene. Kupićeš mi... Brate mili, ljubio bih je iskreno da se mi ne lažemo sad, ljubio bih. I još se te volimo, samo nek se volimo. Vidi ovaj što usisava. A šta će ona da usisava? Šalim se, ovo nije bilo baš pristojno, izvinite, molim vas. Vidite, on ovde pegla. Al će posle opet da pegla! E, ali meni, ja ne mogu, meni je nejasno što ova nosi žena polej kožu, brate, kao stišnjena šunka, brate. Au, brate, a bukvalno koža, stegnuta, lateks, ne znam šta je ono ovdje. Ali Kija ovde nosi karirano, a više kari nego rano. Kak sam ja retard, subscribe-ujte se, postavite član ovog kanala, najjača institucija na Balkanu. Ali za moje fore, iskreno, za moje fore desetka, da o ovom klipu grmim, iskreno. Više kari nego... Kako se retar ponavlja istu foru 10 puta. Nije smešno, sine. Sve što radiš, radim ja. To su ba to moja pravila. To su ba to moja pravila. Ovo je kao da je sprlja, kure se. Nemoj lutko, da si kad. Vratit će ti Kija puta dva. Ma može puta dva, što se mene tiče, može šta god. Možda nosi prste tvoj, ali pa to imam život svoj. Ako odem ljubavi, ima sačka da te udari. Za refren jedna dvojka, ajde peva, ajde kažemo, to je sve što mogu kažem, peva. Tebi srce kidam, kožu skidam, gazim na koči. Molim vas, nemojte me ishitujte, Kijanatori, znači nije do mene ovdje, jednostavno ne pitan se ovdje ja, ložim vas, pitan se ja, šta je bilo, Kijanatori, šalim se, nemojte me hejtujete, nema problema, ono, evo jedna desetka za Kiju, čisto eto, da me Kijanatori ispoštuju, da me ne ishituju, ložim vas, bre, ha! A ti... Al' čime oči mažem? A ne buni sva, naravno. Ko bi kobi rekao, šta mi radi, da smo ipa zajedno, šta mi radi? Vjerujem te u minus, lomim kao virus, ali ipak voliš to. Lomi kao virus. Bacio bi se jedan komentar, ali nije prikladan, tako da. Vili, vili, vili boj, biće, biće se. Brate, Kija je mnogo dobra, mnogo je dobra, jebote, znači, bukvalno, uff. Se volimo, ko bi ko bi rekao, šta mi radi? Ne znam ko je nju, o, burati, gde sam zostavio na ome, daj da pođe. Pa zajedno, šta mi radi? Aj, bre mi, Kiju, da, Kiju, neko je, da, Karleuša prozivala njen styling, ja ne mogu se setim. Ali ona, bukvalno, ne mora ništa da nosi što se mene tiče. Lomi kao virus, ali pa voliš to. Ja ne mogu da svarim, brate, ovo je, znači, kad žena od ne znam koliko godina hoće bude tinejdžerka, ne može, brate, mili. Kupit ćeš mi kola i još za te polama, samo nek se volimo. Gleo, gleo, samo nek se volimo. Upucala me stoja, brate. Samo nek se volimo. Skrrr. Pa, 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 ooo, shots fired, di. Za spot realno desetka, za sve ostalo još jedna nula. Oh my god.
A jebote, ova kamera ali je nestabilna. Iskreno, apsolutno nemam pojma o čemu se radi u ovoj pesmi. Tekst nisam slušao uopšte. Realno nije bitan tekst. Čuo sam šta sam čuo, video sam šta sam video. Al to je to. Al ajde ocenimo mi ovu pesmu. 10 plus 0 plus 10 plus 2 plus 10 plus 0 podijeljeno sa 6 jednako 5.33333, a ne može, ovo sad, e sad ako bude ocena 5.33333, onda će ljudi da kažu, pa kako ovo možda bude ocena više nego ajena pesma, onda ćemo da kažemo minus 1 jednako 4.33333333, tako da eto, sad sam zadovoljio i, a, kako se zovu anini fanovi, animatori, animatori i kijanatori su sad svi srećni, svi su zadovoljni, niko ajde neće više da me proziva, ajde da me proziva mrš u pičku materinu, lajkujte klip ako si ideo, ako nije, subscribe-ite se, postavite članu Luka, najveći institucija na Balkanu, a mi se vidimo u sledećem klipu, ća! Zapratite me na Instagramu, baka prase.